Vi ste već u drugom mandatu na čelu Saveta mesne zajednice Zanatsko Rajić, gospodine Saviću. Pa evo da kažem ukratko, šta je u posljednje vreme urađeno? Evo, čuli smo malo čas jednog meštanina koji kaže da se dugo čekalo da se pokrene mesna zajednica, a posljednjih godina se, boga mi, ima šta videti od onoga što je urađeno. Tačno, na području ove mesne zajednice koja po svom prostranstvu zauzima negde treće ili četvrto mesto u gradu, ima negde 7 zelenih površina, od tega su 5 sređene, tačno dečije igrališta, napravljene sa svim mogućim mobilijarima i sprava, tako da tu deca svoje aktivnosti obavljaju u toku dana i u toku večera. Ovo najnoviji teren koji je napravljen ovde pre 2 godine, koji je koštao ni manje ni više nego 14 miliona dinara, bio je jedno veliko inicijalna kapisla da na ovom području, ovom prostoru uradimo i fudbalski teren, 2 teniska terena i 1 teren za odbojku. A što smo uradili, uradili smo, to se može vidjeti kad prođe neko, da su svi mobilijari, znači popravljeni tovine, smo nove klupe, imamo 42 klupe na zelenim površinama, 7-8 šahovskih stolova sa klupicama, pa nove za ispisivanje grafita, krećili smo sve ove trafostanice, želili smo da mesna zajednica izgleda kompletno čista, uređena i tako dalje. Kakav je vaš utisak o tome, koliko sami meštani doprinose tome, a da ne čekaju da savet mesne zajednice pokrene stvari? Ja, kako sam na ovoj funkciji, imao sam dosta predloga i inicijativa građana šta bi trebalo da uradimo. Pa kad se dogovorimo na savetu mesne zajednice, mi to i realizujemo. Nismo mi sami, nas 8-9, koliko nas ima, nismo sami, Bogom dani, da to rešavamo. Ali čujemo sa strane šta je potrebno, šta treba uraditi, trudimo se da to uradimo. Sve ono što oni zahtevaju. Koliko žitelja živi na području mesne zajednice Zanatsko Rajić? Oko 3.500 stanovnika, imamo 2.800 birača samo. Znači imamo dece, recimo, do 7 godina, 110 dece. Natalitet je bio nekada malo veći, sad je to spalo. Recimo, imali smo godišnje 22 do 23. Danas imamo po 15 godišnje otprilike dece koje se rode na ovom području. To znam iz iskustva i dajemo nešto što sigurno niko u Srbiji ne daje, a to su paketići za banje veće deci do 7 godina starosti. I samo da se opet na kraju vratimo ovom projektu, kada očekujete da krene zapravo pravi onaj posao na izgradnju ovog sportskog dela ovde? Možemo reći da je to već ovog momenta krenuo. Znači, krećemo s ovim izradom drenaže, poravnanjem terena i to je preduslov, još jedan od preduslova na osnovu projekta koje smo uradili. Imamo urađen projekat i za fudbalski teren, za dečije, odnosno za teniske terene i obuku na pesku. Da se to, kad javimo se kod Evropske unije, da je to već sreće, kao što smo i ovo dobili, ovaj teren pored nas, dobili smo od Evropske unije na osnovu toga što smo imali urađene projekte i otvoreno sve. Naravno, govorimo o velikom fudbalskom terenu za veliki fudbal. 100 puta 50, bit će normalna 50 sa tribinama, sa ogradom, mrežničanom ogradom, tako da neće smetati lopta da prilazi u komšijska dvorišta. Sve će biti uređeno. Najlepše hvala i želimo vam, naravno, mnogo uspeha da ovaj projekat realizujete. Hvala lepo.